Seoski i gradski miš. Nekada davno živio je u gradu miš Dule. Da spremao svoje stvari i našao staru fotografiju iz detinjstva. O, vreme je bilo da sav ovaj nered sredim. Puna mi je fioka starih stvari koji ovde skupljaju samo prašinu. Vidi, šta je ovo? A, slika mene i mog dobrog druga Boleta. Šta li radi u onom svom malom selu? Mogao bih da ga iznenadim i posetim. Tako je i bilo. Dule se spremio, spakovao i krenuo u posetu Boletu. O, eto me na selu. Ovo mesto baš smrdi. Kao neka farma. Oj, miris đubriva smeta mom osetljivom nosu. Ali, dobro je. Mislim da sam stigao. O, moj stari dobri prijatelju, kakvo iznenađenje! Zdravo, druže moj. Baš sam srećan što se vidimo. Da znaš da si me prijatno iznenadio. Ulazi, ne stoji tu pred vratima. Nadao sam se da će iznenađenje uspeti. Uspela je, stari druže, dobrodošao na selo. Drago mi je što si došao čak iz grada da me posetiš. Sigurno si se umorio. Idi i oseži se, operi ruke, a ja ću nam spremiti nešto za ručak. Važi, druže, baš će mi prijati posle dugačkog puta. Ho, pada, pre i posle jela treba ruke prati. Nemoj da te na to opominje mati. Tarararara. A? Šta je ovo? Nema više vode? Ha? To se kod mene u gradu ne bi nikada desilo. Nikada! Baš sam besan! Besan! Idem do bašte da uberem puno svežeg povrća. Želim da ugostim starog prijatelja. Vidi kako je lepo i zrelo. Tako. Sada da to lepo postavim na sto. Dođi, Dule, sve sam pripremio. Da vidiš kako je hrana ukusna i sveža. Na stolu je bilo svačega. Šargarepe, krompira, graška, salate, čak i kukuruza. Hajde da jedemo. Pogledaj šta sam ti sve spremio. Sve? Ovo je sve. Vi na selu ovo jedete? Uj, ovako prosta hrana. Obična. Pa ne znam, druže, meni je ova hrana dobra. Hajde da ti pokažem okolinu, svidjet će ti se. Čini se da seoskom mišu nije pošlo od ruke da ugosti prijatelja, a baš se potrudio. Krenuli su u obilazak. Lep je vazduh ovde na selu, Bole. A cveće miriše i miriše. Ali šta je sada ovo? Šta ovo smrdi? Opet smrdi. Izvini, Bole, ali ne sviđa mi se ni gde živiš, ni kako živiš, ni šta jedeš. Dođi ti kod mene u grad da vidiš šta je život i zaboraviš na ovo tvoje selo. Ne slažem se sa tobom, prijatelju. Hrana je sveža i zdrava. Volim svoje selo i lepo živim. A dođi makar da te ugostim par dana, a onda donesi svoj sud. Pokazat ću ti kako živim. Ješćeš sir, picu, špagete, ma svašta, moj prijatelju. Lepo zvuči. Hajde, zašto da ne? Volao bih da sve to vidim i probam.
Hvala na gostoprimstvu, Bole. Vidimo se uskoro. Gradski miš se spakovao i vratio u grad. Očekivao je da ga seoski miš uskoro poseti. Tako je i bilo. Posle nekoliko dana seoski miš se spremio i krenuo u posetu gradskoj. Vau, kolike zgrade! Vidi ove asfaltirane ulice, a hrana što miriše, jao! Upravo je bio Dule, baš mi se sviđa ovde u gradu. Jedva čekam da sve to probam. Šta je sad ovo bilo? Jao, jedva sam uspeo da pobegnem. Šta je ovo? Kakva je ovo buka? Ne čujem ni samog sebe. Jao, moje uši. Konačno, evo Duletovog stana. Dobrodošao, dragi prijatelju. Dobrodošao u moj topli dom. Dobrodošao u grad. Da znaš samo šta sam ti sve spremio. Osjećaš li? Cela kuća miriše od raznih đakonija. Stolu je bilo puno sira, pice, kolača, torte i raznoga voća. Vau, oduševljen sam. Kako sve lepo miriše. Sve mi se sviđa i tvoj stan mnogo lepo izgleda. Mislim da ću ovde ostati zauvek. Čim su počeli da jedu, gazdarica kuće se vratila i poterala ih metlom. Vi mali odvratni stvorovi, bežite odavde! Bežite, bežite! Bežimo! Brzo, brzo! Trči! Dobro je, sakrili smo se. Ne brini, prijatelju, ješćemo. Čim gazdarica odo. Hajde malo da prošetamo. Pokazat ću ti okolinu. Idemo do prodavnice. Ovo je bilo blizu. Još mi srce lupa. Hajde, idemo do prodavnice. Vidi čega sve ima ovde. Pa ovo je raj, moj prijatelju, raj. Dok su razgledali po prodavnici, pojavi se još jedna opasnost. Mačka. Jo, teško nama. Beži. Trči, prijatelju. Trči. Spašavaj se ko može. Jao. Trčim. Mislim da nikada ovako brzo nisam trčao. Jao, šta me snađe. Sakri se, brzo. Evo je, za nama je. Jao, srce mi lupa kao nikad u životu. Ostaću bez daha. Šta to bi, Dule, šta bi? Ma, pusti. To je mačka iz prodavnice. Ne brini, otići će ona. Brzo, samo se malo primiri. Samo malo. Kada je mačka otišla, vratili su se u prodavnicu i onda je Bole video nešto jako čudno. Šta je ovo, prijatelju? Kakva je ovo sprava? Ne diraj to. Nikako. To je mišolovka. Mišolovka? Šta je mišolovka? Ni slučajno nemoj ulaziti unutra. Ni slučajno. I pokušavati da uzmeš taj sir. Ako uđeš, više ne možeš da izađeš. Prijatelju, ovo je sve previše za mene, malog seoskog miša. Evo, srce mi još uvek lupa. Dosta mi je ovog trčanja i straha. Nisam zbog toga došao u grad. Ali druže, pa nije. Rešio sam da se vratim u svoje selo. Tamo je tako mirno i opušteno. Moje lepo selo. Baš mi je žao zbog ovog što se desilo, Bole. Doviđenja, druže, i hvala ti na svemu. Vidimo se nekom drugom prilikom. Vraćam se u svoje selo. Vraćam ti se, selo moje.
baš to moja. Kakva gradska hrana kad sam non stop u strahu za sopstveni život. Bolje da živim mirno nego da jurim za luksuznim životom i budem stalno u jurnjavi i strahu. Tako se seoski miš vratio kući i ostao tamo do kraja svog života. Uživao je u prirodi, svežem povrću, miru i čistom vazduhu. Doviđenja, deca. Vratit ću se ja sa novom pričom.